Jeste bre ljudi, danas igramo u Minecraft. I idemo dole u rudnik. Ja sam naletio na kraj mape. Evo, nemam veze. Ljudi, počet ćemo da kopamo ovdje. A ne ovo. Ne, dobro, prošli smo zonu toga. I metal. Baklja. To. Ne znam da li da kopam. Javljam se kad budem. Ljudi, evo me opet. I evo već 5 minuta kopam i ništa nisam našao. Ništa posebno, ali onako. Našao sam samo iron. Pa su dijamanti, ajde, ali iron. Nije loše, ali koliko sam irona sam 4, pa dobro, nije loše. Da su dijamanti, ajde, ali onako. Ako ćete da napravim, da snimam još Minecraft preživljavanje, ostavite like na ovom klipu, makar ljudi, znači nikad nisam dobio nikad nisam ljudi dobio dobio sam ponekad 2-3 like, ali makar da dobijem na ovom videu, da pokušamo skupiti, molim vas, samo prvi put ugalj, to. Zašto još ne radim sve ugalj? Da makar skupimo 100.000 lajkova. Ovih koji makar da skupimo 100.000, makar da skupimo, ne znam ni šta sam pričao, makar da skupimo nekih nikad nisam skupio 600 ili tako 300 lajkova. Ako vam nije čak ni problem, subajte se na moj kanal i recite mi, napišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovaj Minecraft serijal. I ljudi, evo kako ih čuo u igri. Kad će biti zombi? A? Ljudi, da spavamo, dobro, možemo da spavamo, nema zombija, ali ima na polju, tako da isto. Ljudi, da... I ljudi, ostavite like na ovom klipu ako vam se ovaj video svideo. Slobodno ostavite like. Pretplatite se na kanal. Pretplatite se na kanal.
I molim vas da makar na ovom klipu dođemo do nekih 300 ili 200 ili 100 lajkova. I pišite mu komentare da li hoćete da još snimam ovog Minecraft preživljavanja. I pišite mi da li hoćete, znači nakon neke 3 ili 4 epizode, ja ću vam snimiti, ovo je prva, snimit ću još 2 epizode pa ću da počnem da snimam MCP sa dvojicom drugara. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako jeste, ostavite like, share i sun, da 100 lajkova da stignemo. I pozdrav! Pos!